sećam se našeg prvog sastanka i kada sam izašao sa tog sastanka, rekao sam Nikoli, to je to. Ovi su isti koji mi. Ovi su jako slični ko mi, baš mi se sviđaju. Znači, uopšte čak nisam razmišljao ni o parama, ni o tome da će mi prodati, ali kada sam slušao gospodina Martina Ciglera, koji je glavni vizionar i CEO i sad i prijatelj i kolega i partner, kada sam ga slušao kako je pričao sa koliko strasti o svojoj firmi, a onda kada sam slušao istoriju njegovu, kao što sam pričao našu, kako je on krenuo iz tadašnje Čehoslovačke, pa se Češka i Slovačka podelile, pa kako je radio u državnoj firmi, u komunizmu, pa napravio svoj softver, ja sam shvatio da je taj čovek vrlo sličan i da u suštini njegova priča je toliko bliska priči mog oca i našoj priči, što je verovatno bio i presudni moment da nastavimo pregovore sa njima.